Dva su jako bitna sajma na kojem učestvujemo od osnivanja, to su Međunarodni sajam seoskog turizma u Kragujevcu, koji počinje 22. i traje do 25. novembra, a drugi sajam je sajam etnohrane i pića, koji počinje 21. i završava se 24. novembra. Poklapaju se i svake se godine, nažalost, poklapaju. Iako smo pisali stalno dopise, tako da se naša organizacija dijeli, maltene, jedna ekipa učestvuje na jednom sajmu, druga na drugom. Jako su nam bitna ova sajma, zašto? Zato što sajam seoskog turizma promovišemo sva ona seoska kategorija, sva ona domaćinstva koje su u sistemu. Mi smo od retkih organizacija koje ima u sistemu seoska kategorija, sva ona domaćinstva. Najviše ih ima u zapadnoj Srbiji, delom istočna Srbija, Knjaževac, Zaječar, Pirot i centralna Srbija. Ali je jako bitan jer u našem sistemu, odnosno upravljamo i planinarskim domom Dojkinci, takođe imamo raspoložive smeštene kapacitete i koristimo priliku da se na tom regionalnom međunarodnom sajmu predstavimo i ponudimo kompletu našu turističku ponudu što se tiče smeštaja u gradu, u hotelima, u privatnom smeštaju koji su kod nas u sistemu, u seoskim domaćinstvima i u planinarskom domu Dojkinci. Ali koristimo tu priliku u Kragujevcu da se stanovništvo centralne Srbije i Šumadije ili zapadne Srbije upozna sa našom ponudom. Drugi sajam etnohrane i pića takođe jako, jako bitan jer Pirot je grad koji ima lokalne gastroturističke proizvode i brendove po kojima je poznati i koristimo priliku da najavimo sve manifestacije iz domena gastronomskih manifestacija koje će biti u narednoj godini, a pre svega ono što na prvo dolazi jeste sajam pirotske peglane i kobasice, poslednji vikend u januaru mesecu. Materijal je u pripremi, bit će gotovi, plakati, posteri, flajeri na srpskom, na bugarskom i ostalo. Malo smo ranije krenuli ove godine jer želimo da reklama krene malte ne više od dva meseca i da se najavi sedmi po redu sajam pirotske peglane i kobasice. Tako da ćemo zajedno sa Privrednom komorom, sa udruženjima preduzetnika, imati kao i svake godine štand gde ćemo se pojaviti i pored turističke ponude, eto, najaviti manifestacije iz oblasti gastronomije koje će biti u toku 2019. godine. Tako da kažem, jako su nam bitni, nakon njih dolazi nam sajam pirotske peglane, 26. i 27. januar, određen je termin, i naravno sredinom februara dva najveća međunarodna sajma turizma, to je sajam turizma u Sofiji i nedelju dana kasnije sajam turizma u Beogradu.